koji su došli, one koji nisu došli po lošem vremenu. Pozdravljam i gospođicu Snajku i gospodina brata. Či sedimo televizora? Dvarni sati, kad se proslavi bez obzira gde ko slavio Novu godinu, Beogradske ulice su prepune. Znači, teško da voziš neko ko je trezan, razumeš, imao sam jednu malu prošle godine, znači, telo mi povraća u kolima, nema ništa gore, nego za ovu godinu se povraća u kolima, šta da radiš, bro. Laki, jesi ti vidio Deda Mraza nekad? Vidio sam, kupio mi Ani gore dvora. Kako izgleda Deda Mraza? Ja nikad nisam vidio Deda Mraza. Kao što treba Deda Mraza da bude. Eto taj trg, tako bit će tu neki ljudi kao sviraju, svi se mi kao zezamo, glupa masa se skupi, skače, vesela je, srećna. Sati, tu dolaze neki ljudi koji su pijani, puno petardi ima i ovaj, onda se to slavlje pretvara u riskantnu borbu za život. Ali to se odjednom pojavi. Ja ne znam kako to da objasnim. Jel imamo malo alkohola? Mi nemamo! Nema slavlje alkohola! Slavlje alkohola! Da ožađim još jednu, a? Na grudima mojim draga, medaljon od zlata sja. Sam vozio ženu, kako se zove... Petar da je odnela ruku, si detetu, razumeš? Onda opet možda čuš i tu priču, razumeš, žena ulazi, plače, vozi mi u geku centak da vidi sina, šta se dešava, razumeš? Znači... Mislim, sin, posle shvatiš da to mama zima 24 godine, zamisli, 24 godine nije naučio da baca petak. Ja mislim, nisam ja sjebao sve nove godine.